Šta sam htjela da kažem? Mi ovdje virtualni ljudi, razumijete? Ja imam toliko vas koje neke poznajem, neke ne poznajem, ali tu smo, evo, 3. godinu zajedno, družimo se. Vjerujte da sam ja okružena samo s vama, znači samo sa vama ovdje i sa vama se bavim. Da li je neko moj iz četa negdje nešto rekao ili to, znači to je taj život. U privatnom životu imam 3 drugarice. Ja nemam više drugarica. 3 drugarice imam svoje koje su apsolutno, kako da vam kažem, van svega ovog. Znači mogu nekad doći tu da se posprdaju, da se našale i to je to. Van ovog sistema, van medija, van TikToka, van apsolutno svega. Kažem vam, posprdaju se nekad tu, razumijete, dođu, našale se i to je sve. Nema sad da se bave, ne znam, nekim glupostima. Ovo, medijski, pa na takve samo prodaju vas jednom, prodaju vas drugi put, prodaju vas 3. put, prodaju vas 4. put, 5. put. I na kraju vi budete krivi. Vi budete krivi što su oni vas 5 puta prodali. Ma mamicu vam vašu pokvarenu.